Ove godine, po 52. put, održava se Ekstater Fest pod sloganom Na krilima reči. Prema rečima Jelene Pešić, PR-a Doma omladine, organizatora ovih pozorišnih susreta, ovo je jedan od najvažnijih kulturnih događaja u gradu. Svečano otvaranje planirano je za petak u 19 sati, posle čega će publika u dvorani Apollo moći da pogleda predstavu Čezem da ti kažem. Drugi dan Ekstater Festa u subotu očekuju nas tri predstave. Prva je u 14 sati pod nazivom Duh je naša domovina, a posle toga selimo se i u Narodni muzej. Tamo ćemo imati jednu muzejsko-dramsku radionicu rediteljke Aleksandre Jelić, vrlo zanimljiva radionica. Verujemo da će to biti interesantno svim posetiocima. A nakon toga vraćamo se u Apollo, gde ćemo imati monodramu Nikole Rakočevića pod nazivom Recite nam nešto o sebi. To je što se tiče drugog dana. A treći dan Ekstater Festa nedelja započinjemo već u podne, u 12 sati, predstavom Na koncu. Nastavljamo dalje, to je sve u dvorani Apollo, nastavljamo dalje u pola pet, imamo predstavu Veliki inkvizitor i Ekstater Fest završavamo u nedelju uveče u pola devet, monodramom Nina sa znakom pitanja, i to je to što smo pripremili za ovogodišnji Ekstater Fest Doma omladine Pančevo od programa. Prema rečima organizatora, ostalo je nekoliko karata za pojedine predstave Ekstater Festa, ali su svi ljubitelji pozorišta dobrodošli. Svako ko želi da dođe, s obzirom da je Ekstater Fest gradska manifestacija, da su ulaznice besplatne, svako ko želi da dođe i da pogleda predstavu, sigurno neće biti vraćen, svi će biti pušteni u dvoranu Apollo, iako su sva mesta za sedenje popunjena, svakako ćemo pustiti sve ljude koji žele da gledaju predstavu, ne predstavlja im problem da sednu negde sa strane ili da stoji i da ogledaju predstavu, svakako niko neće biti vraćen, tako da pozivamo sve ljude koji to žele da pogledaju predstavu, a nisu uzeli svoju kartu, da slobodno dođu, pa ćemo eto nekako da se snađemo oko mesta. Sve predstave ovogodišnjeg festivala publika će moći da pogleda u dvorani Apollo. Jedino će radionice biti održane u subotu 5. oktobra u Narodnom muzeju Pančevo.